Tako da, evo ovako, ja ću sada dati priliku svima, kogod želi i ima šta da kaže, ima šta da ispriča. Neka mi se javi na moj mail, znači boskojokovic@gmail.com. Uopšte mi nije dobro. I nek crk. A rekao, ako je dan tako upropašćen, da vam ga upropastim ja još malo. Eto, nešto sam uradio da je nestala struja, vidite šta sam uradio. Nešto sam kliknuo, ne znam šta sam kliknuo, ali nešto jesam. Ma nema veze, radit ćemo bez svetla. Šta će nam svetlo? Restrikcija? Ma da. Nema svetla. Nema svetla. Nešto se tu ne uklapa. Aj ponovo. Struja. Aj ponovo, ali bez struje. Užas. Katastrofa. Užas, katastrofa. Katastrofa, užas, neverovatno. Pa ne izlaziš iz kuće, to je konstatacija i ti znaš zbog čega se ne krećeš pojedinim ulicama, ali neću. Napiši slobodno, brate, javno, baš me interesuje. Prijatelju, lupaš gluposti, znači, apsolutno lupaš gluposti. Mislim, ono, to su krenule priče, to kao ja ne izlazim iz kuće, to su krenule priče od ovih mentola iz Levijatana. Ja iskren da budem, ne izlazim iz kuće, izađem ako imam nešto da obavim do prodavnice ili do pošte ili ne znam, do nekog lokala ako trebam nešto da obavim, ja to tamo odem, obavim i vratim se kući. To kao ja ne izlazim iz kuće, to su krenule priče od ovih mentola iz Levijatana. Ja iskren da budem, ne izlazim iz kuće. Ovako malo glavu promućkaš. Alo, legendo. Po broju ljudi u live-u i broju pregleda ti imaš YouTube 70 € na 3 meseca ako mi dostaviš... Ne, čekaj, nemoj da brišite bre, šta radite? Ako mi dostaviš dokaz da imaš centa više, ja ti dam 100 €, ali da sve bude u live-u, prenosu i transparentno. Evo ti dokaz. Jesi vidio dokaz? To ti je dokaz, burazeru. A sad pali, ajde. Dobio si dokaz. Budala retardirana. Ti ćeš da daš nekom 100 €. Mučeniče jedan. Ti radiš 5 meseci, ne za soma, za 500 €. Budale. Nego dobro, ajde, nećemo o tome. Čovek je retard i to je to. Ne možemo tu da... ništa. To je tako. Budala glupa. Strašno. Ja, evo, pošto je čovek debil, retardirani debil, evo, ja molim Dejana Gromilovića. Dejane, ne znam da li si tu, ali gledat ćeš. Molim Dejana Gromilovića, poslao sam ti zaradu pre ne znam koliko. Evo, ja molim Dejana Gromilovića i otvoreno mu dajem zeleno svetlo, objavi, brate, moju zaradu. Objavi, zato što je čovek retard i evo, to će da vidi za, ne znam, prošli ili preprošli mesec, naravno i više nikad u životu zaradu neće vidjeti. Evo, javno kažem Dejanu Gromiloviću, objavi, molim te, moju zaradu za ove sisače, one stvari da vide i da umru. Objavi, molim te, brate, poslao sam ti screenshot moje zarade i rekao sam ti da ne objavljuješ, sad te molim, brate moj, objavi i nek crknu. Nek crknu, neće im biti dobro kad budu videli. I to je to, više u životu nećete vidjeti moju zaradu.
Pa dobro, Gago, rekao sam ti, ali nemaš dokaze. Ja sad ti da kažeš, oni će da kažu da lažeš. Dejan ima screenshot. Dejan ima screenshot moje zarade. Možda imam i ja, sad ću da vidim. Sad ću da vidim. A u stvari mislim da nemam. Nemam, ali ima Dejan. Ne. Samo sekund. Majko. Obrisu se na to. Ima Dejan Gromilović. Ma u stvari što bi bre uopšte pokazivali bilo kome? Ne mora Dejane da pokazuješ ništa. Koji bre šiša? Što bi ja pokazivao nekom degeneriku? Evo, javno kažem Dejanu Gromiloviću, objavi molim te moju zaradu. Ma u stvari što bi bre uopšte pokazivali bilo kome? Ne mora Dejane da pokazuješ ništa. Došli smo do ruba egzistencije, ne znam stvarno kako ćemo i šta ćemo, ali ovo je veliki problem. Stvarno smo došli u veliki problem da jednostavno ja ne znam kako ćemo mi da se izvučemo iz ovog velikog problema, jer ja izlaz ne vidim. Obično sam do sada video i izlaz, video i tu neku belu tačku na kraju tunela, ovde je ne vidim. Ne. A za 1000 pregleda recimo iz regije ti dobiješ 10 evra. Veliki problem dešava se naravno kod nas u Srbiji, ne samo kod mene, već kod svih nas koji snimamo za YouTube u Srbiji. YouTube krene da nas bojkotuje negde od oktobra, novembra meseca, jednostavno ne dozvoljava nam monetizaciju, dolari nam budu narandžasti, pa teško da možemo naplatiti klipove, ali dobro, šta da radimo, to tako funkcioniše i jednostavno ne možemo to da promenimo, od uvek tako funkcioniše i to je to. Bože svašta. Katastrofa. Molim vas ljudi, pomozite mi, ja ne znam šta da radim, povukao sam se u sebe i po ceo dan se drogiram, ne osjećam nikakve emocije. Komentar glasi, da ne bi neko ko se sad uključio mislio da ja ovo pričam zbog sebe. Imam veliki problem i molim za pomoć, iako znam da to nimalo ne zaslužujem. Lečio sam se u Drajzerovoj. Drajzerova je inače bolnica za lečenje bolesti zavisnosti. Od kokaina pre godinu dana. 22 dana sam bio tamo, operisali su mi antipsihotike. Alo, legendo. Tačnije, prepisali su mi, je hteo da napiše antipsihotike, antidepresive, sedative, koji su i sami štetni od kokaina. Napravili su biljku od mene, ugojio sam se 30 kg za par meseci, čim sam izašao iz Drajzerove, odmah sam napravio recidiv, znači odmah je ponovio istu stvar. Može. Moji roditelji su jako propatili, što je, nažalost, uglavnom slučaj. Uz tada je, dečko ima i decu, moja ćerka imala 6 godina, ja sam bio toliko haotičan da nisam osjećao ništa prema detetu rođenom. Razveden sam sa bivšom ženom, u međuvremenu imao sam devojku sa kojom imam sada sina 5 meseci. Počeo zdravo da živim dok moja devojka nije došla u goste i dok nisam video sina nakon 3 meseca i shvatio kolika je to odgovornost i da moram konačno da uzmem život u svoje ruke. Dan nakon što su otišli, pošto živimo odvojeno, ja sam uzeo sve pare što sam imao, to je bilo pre 2 meseca, 5000 evra i za sav novac kupio kokain, 2 meseca, evo sad upravo svaki dan po ceo dan do pola noći na tom zlu. Da sečem, može. Idemo. Opet ste pali na 98. Zašto mi to radite? Neću tako da se igram. Ne smete da padnete ispod 100. U početku je bilo lepo, a sad mi više
i ne radi, stvorio sam jako brzu toleranciju, 3 grama dnevno moram da uzmem da bi bio normalan. Može. Uz to da bi zaspao svako veče popije tablu, kutiju lekova, ajde da ne lupam da kažem tablu lekova. Veliki problem. I sami znate. Nešto je u meni prelomilo, sam đavo koji je čekao moj pad, molim vas pomozite mi, na sve pristajem samo, pristajem samo da bacim ovo zlo, jer ne mogu sad da zamislim bez kokaina, kamoli dan, ovo nije ukratko, ljudi pomozite mi, molim vas. Alo? Pozdrav brate moj, kako si? Pozdrav, dobro večer Boško, evo dobro je, hvala Bogu. Evo, čuju te moji gledaoci, drago mi je da si se javio, drago mi je da si dobro. Ja uzimam nož u ruke i sebi sečem grkljan. Reci mi danas, jel se osjećaš okej? Osjećam se skroz stabilno, skroz okej, važno je rešenje koje sam donao u svojoj glavi, samim tim sam i rešio uz tvoje savete, to moram da podelim sa gledaocima, uz tvoje savete, uz vreme koje sam odvojio i proveo uz telefon, posavetovajući me kako da se oslobodim, šta da radim. Neizmerno sam ti zahvalan i iskreno ti kažem da je jako delotvorno. Ti si meni samo rekao par dobrih saveta, čisto čemu da se posvetim, gde da se fokusiram, na šta tačno da se fokusiram, šta da mi budu prioriteti. Iskreno stvarno delovalo, što se kaže, mogu da kažem za tebe da si dobar pedagog, eto, delovala na mene i stvarno vidim da ima učinka. I drago mi je da si se javio, opet kažemo toliko ljudi koji mi se jave za tu vrstu pomoći, ja sam ne znam na koji način odlučio tebi da odgovorim, pošto generalno retko kome odgovorim na takvu vrstu, da mi zatraži takvu vrstu usluge, ne znam šta je bilo, jednostavno sam osetio da tebi trebam da se javim. Sad to je pošto vernik si i ti, vernik sam ja, opet smatram da je to neka viša sila koja mi je dala do znanja, čekaj, ovom dečku trebaš da se javiš. Heroin, loš i nikakav. Da, mislim da tu, što ti kažeš, viša sila, da je bukvalno Bog režirao samo to i da nije, meni sad ne bi bilo bolje. Katastrofa. Bićeš ti još bolje ćeš biti. Što dalje implicira da Bog kroz tebe je progovorio. Ono što si ti mene posavjetio, lepo mi rekao na koji način deci da se posvetim, na šta da gledam. Meni je stvarno, mogu ti reći, za 50% bolje, ako ne i više. Znači, bukvalno nemam potrebu ni tabletu za smirenje da popijem. Bog kroz tebe je progovorio. Šta, ne znam, pošto ljudi definitivno ne znaju, meni je to stvarno fascinantno, da neko ne zna kad ide jel, kad ide jer. To mi je zaista katastrofa. Katastrofa, to deca znaju, bre, 5. razred. A ovde se pojavi, oni to ne znaju. Pa ne znaju da li se piše spojeno ili odvojeno. To mi je isto strašno. Mislim, to su neke stvari koje se uče, recimo, konkretno to za da li. Ja se sećam da sam to učio od 1. do 4. neki razred. Ne znam sa tačno koji, ali znam da je bilo od 1. do 4. Tako da ljudi, ajmo malo da poguramo i da otvorimo paket da vidimo šta smo dobili. Tačnije šta sam ja dobio. A vi ćete gledati. Možete samo da gledate, a ja ću da vidim šta sam dobio.